U petak smo i već imali jednu promociju, danas, večeras tačnije, povodom dana biblioteke, gost nam je Ivana Dimić, u najavi čitalačka, tako da bih rekla da se stvari zaista lagano vraćaju na staro. Ivana nam je gošća, bila već jednom na salonu knjige 2018. godine i tada zaista stavila sjajan utisak, umeđu vremenu objavila zbirku priča, sve u svemu i smatrali smo da to može da bude odličan povod da bude naš gost. A ona se rado odazvala pozivu s obzirom da i pisci su željni promocije, dugo zaista nije bilo nikakvih književnih dešavanja, tako da mi je drago da se polako vraćamo u normalu. Ja sam to u više navrata rekla da su, imam utisak, ustanove odlično odreagovale na koronu, jer smo mi naše pronašli i adekvatne načine da prebrodimo to što nismo jedan period radili sa korisnicima, iskoristili smo za digitalizaciju i zaista smo dosta u tom pogledu odmakli. Pauza je trajala 3 meseca, odmah posle toga mi smo imali i likovni literarni konkurs za decu, potom je usledilo i gostovanje Saše Ilića, nažalost sve se zaustavilo već posle te promocije. Ipak smo uspeli da u nekom modifikovanom obliku održimo i čitaločku značku, tako da mi prošle godine jesmo nešto putem video promocija, ali sve u svemu uspešno smo prebrodili prošlu godinu bez obzira na koronu i sve. Čak i broj korisnika, to sam u više navrata istakla, se nije smanjio, čemu su doprinjeli razne promotivne akcije, ali imam utisak da su se ljudi zaista uželili knjige i evo i ovo književno veče je dokaz, verujem da će biti zaista zainteresovane publike.